Pa evo, setio sam se muzičke škole i tih nekih melodija, pa ću u tom kontekstu osvirati jednu kompoziciju, mađarsku igru broj 5 od Johannesa Brahmsa. Dakle, potpuno je drugačiji vid sviranja od naše narodne folklorne muzike, dakle nema ornamenata, nema trilera, pa ja se nadam da ću uspeti da opravdam očekivanja. Nadam se da neće biti zamerki ukoliko bude neki grešak. Eto, toliko, pa da pređem na posao. Thank you.